Od 7. oktobra, kada je počela imunizacija u Domu zdravlja Obrenovac, mogućnost da se vakciniše iskoristilo je više od 1060 pacijenata. Među njima i Zlata Varničić, koju je vakcinacija poslednjih godina uobičajena rutina. Svake godine, i dok sam radila, sada sam trenutno u penziji, i svake godine se vakcinišem i dosta mi pomaže. Baš sam zadovoljna. Jeste nekada imali grip? Jesam ranije dok nisam vakcinu počela. Od kada primate vakcinu nema ni kada primam vakcinu, da, ne, verujte, baš sačuvam sve. Kako saznajemo, u epidemiološkoj službi ove godine je interesovanje za vakcinaciju veće u odnosu na prošlu. Do sada su se najčešće vakcinisali stari od 65 godina i hronični bolesnici. U principu oni su i grupe koje treba da se vakcinišu i za koje su i namenjene vakcine. Pored njih, vakcina je namenjena i za trudnice, za zdravstvene radnike, za zaposlene u gerontološkim centrima, za one koji su korisnici gerontoloških centara, ali moram napomenuti da i neko ko u porodici ima neko ko je bolestan, iz nekog razloga hronični bolesnika, iz nekog razloga ne može da se vakciniše, može da ode kod svog lekara, da kaže u kakvoj situaciji i ako nema 65 godina, odnosno više od 65 godina, iako nije hronični bolesnik, nego je sasvim zdrava osoba, može da se vakciniše jer na taj način štitimo onog člana njegove porodice koji nije u situaciji da bude vakcinisan. Grip je akutna zarazna bolest respiratornog sistema koja se brzo prenosi i može imati česte komplikacije, naročito kod osetljivih grupa pacijenata. Zbog toga se i savetuje imunizacija, a šta o njoj misle naši sugrađani? Otko znam, nemam pojma, vidim, svi se vakcinišu. Ja. Dobro je to, dobro je. Dobro je, treba se vakcinisati, treba. Pa ja nisam do sada primao nikakvu vakcinaciju. Rekao sam da je to dobro da se čovjek vakciniše, jer ako ima onaj mali grip, ali nema onaj veliki. Ne smem da se vakcinišem protiv gripa zato što sam alergična na neke sastojke i jednom sam to uradila i jedva sam preživela. A vakcine sam primila protiv korone. Mislim, i nemam ništa protiv vakcina, vakcine treba primati ko može. Zdrava osoba sme da primi vakcinu. Bolesna osoba treba da se ispita da li može ona da podnese tu vakcinu. Ako sme da se vakciniše, o tome odlučuje izabrani lekar. Ima dovoljno vakcina, svi koji su zainteresovani mogu da dođu, dolaze kod svog lekara posle pregleda ukoliko su zdravi, jer postoji i privremena kontraindikacija, to je kad neko ima neko trenutno oboljenje praćeno visokom temperaturom, kad se oporavi može da primi vakcinu. A znači ako lekar proceni da taj neko može da se vakciniše, dobija nalog i vakciniše se u intervencijama opšte službe, isto vakcine imamo i u ambulantama na terenu. Sezona gripa u vidu pojedinačnih slučajeva počinje uglavnom krajem decembra. To je period u godini kada bi trebalo biti posebno oprezan. Nemojte boraviti u zatvorenom prostoru sa velikim brojem ljudi, nemojte posećivati nekog ko već ima neke respiratorne tegobe ili ne bi trebalo da vam dolazi u goste neko ko ima respiratorne tegobe. Moramo se čuvati. S obzirom na to da je nakon vakcinacije potrebno 2 do 3 nedelje da se postigne imunitet, najbolje je obaviti vakcinaciju tokom novembra.